Inače, sad su ti te tranđe, kad smo ih pomenuli, preuzele prvo mesto na ovim porno sajtovima uz hentai i crtači. To nisu do duše oni koje ti gledaš. Znam, to su, znam koji su to, znam koji su to crtani. Više nikad nisam gledao to. Nijesu. Pa ne znam koliko bi to i bilo zanimljivo. Jesu to, jesu to animirani? Pa nisam nešto pratio isto. Jesu to animirani crtani? Ono kao 3D animacija ili je crtano? U ovom japanskom manga fazonu. E, onda sad ću ti reći sve, ali nisam pratio. Na šta sam gledao? Jao, neću, brate, makse, neću, ođe ovo, gledaju, brate, ljudi. E, možeš nam to uradit. Ovaj, gledao sam, zove se Black Book ili Black Bible, tako nešto. Pa kao, stvarno, ono, katastrofa, ali ko voli tako mrak i, ono, užas. Šta, neka sodomija ili... Katastrofa, znači, đavoli neki napadaju ljude i onda seks sa ljudskim bićima i to, ima priču, nije ono samo... Isto animirano, da? Došao je đavo po kucu, a je sad, oćemo li se ođe razvaljivat, nije to, ima priču, u neku školu se nešto dešava, koliko se će... srednju, pa tu ulaze demoni, ovo, ono, ali ono eksplicitan je, taj sam gledao. A ima i cenzurisana verzija, gdje samo ide priča, nema scene seksa. Ja sam baš ti ovu da gledam, baš ono, koja je, ono, zabranjena. E, to sam čuo da u Koreji i Kini, kad napraviš tako neki ozbiljan film sa pornografijom, oni ti iseku sat vremena. Lijepo, Boga. Aha.